E, u duhu svega ovoga što smo čuli, zašto se sve manje ljudi odlučuje na to da izgovori sudbonosno da, dok se oni koji su to već učinili, verujući da je to za ceo život, sve češće odlučuju na razvod. O tome razgovaramo sa Jelenom Pavićević, nekadašnjom sudijom porodičnog prava, a sada medijatorom u bračnim sporovima i Nebojšom Savićem, porodičnim psihoterapeutom. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Pa, prilično opširna tema, mogu priznati, ali ajte da počnemo od ovoga što smo čuli. Kako vam se čini ova statistika? Statistika, Republički zavod za statistiku kaže da svaki treći brak se razvodi, ali postoji, ovdje izuzeta jedna rečenica, da postoji tendencija da to bude svaki drugi brak. Porast broja razvoda i odluka među mladim svetom da ne zasnivaju formalno zajednicu, da ne zaključuju brak, je sve veća brojčano. I ovdje je pomenuto da najčešće se razvode brakovi koji imaju jedno dete i do 10 godina trajanja braka. Iz ugla nekoga ko je razvodio te brakove i danas neko ko pokušava mirnim putem da ih pomiri ili da mirnim putem se raziđu. Ono što jeste kamen spoticanja u smislu prava i sudskog postupka upravo jeste postojanje maloletnog deteta u trenutku donošenja odluke, odnosno pokretanja postupka za razvod braka. Velika je razlika u samom procesu da li u zajednici ima maloletne dece ili ne. Ako je to razvod braka u kome nema maloletne dece ili nema dece uopšte ili nema imovine, taj postupak je čista formalnost, vrlo je jednostavan i sve se završava na jednom ročištu. Nisu uključeni druge institucije kao što su Centar za socijalni rad, dok kada imamo maloletnu decu rođenu u tom braku, uključuju se institucije zato što nam je primarni interes deteta. Svakako. I onda je to komplikovanije u tom smislu što nekako su sve institucije i sud i Centar za socijalni rad, a prevashodno bi trebalo to biti roditelji, okrenuti ka dobrobiti i najboljim interesu deteta. Nekako, bez obzira na te partnerske relacije, trebalo bi da to stave po strani u tom trenutku i nekako primat dati zaštiti interese deteta. Briga o deci, kako će oni podneti sve to, kako se pripremiti, kako razgovarati sa decom na temu razvoda braka i pravilno nekako postaviti to da se njima olakša, jer mi partnere biramo, a deca nisu baš birala nas. Roditelji ne mogu da biraju, to ste dobro rekli. Sad, Nebojša, šta vaša praksa govori? Kada parovi dolaze na savjetovanje i ako govorimo generalno, u okviru toga, da li se odlučuju kasno na taj korak, odnosno kao za posljednju slamku spasa? Postoje neke razlike, tu vidimo na osnovu broja godina koje imaju. Naprimjer, moja praksa pokazuje da su mlađe generacije, mlađi ljudi mnogo otvoreniji da dođu u savjetovalište, da potraže. Da, i to je ohrabrujuće zaista. Dok recimo starije generacije, onako oni ili to izbjegavaju iz različitih predrasuda ili čekaju ono poslednji momenat. I onda često se desi da jednostavno stvar je otišla predaleko, što mi kažemo, i onda tu ne pomaže ni bračni savjetnik. Tako da ja volim da kažem svaki, i to je u stvari istina, svaki brak ima tačku od koje nema povratka. Tako da kada jedan odnos dođe preko te tačke, teško je onda to vratiti nazad. E sad, obično kada pričamo o ovome, slušalci, gledalci ih kažu koji imaju ozbiljni problem u braku, prvo pitanje koje postave sebi je da li je naš brak došao do tačke do koje nema povratka, što je pogrešno pitanje. Pravo pitanje je šta nas gura, odnosno šta nas vodi do te tačke odakle povratka nema. To je tema za širok razgovor i zanima me baš da čujem kako dovodite ljude da se sa ivice vrate tu gde treba. Ali pre toga, ovo je, kad se držimo statistike, još jedan zanimljiv podatak, a to je da je više od polovine mladih od 19 do 35 godina samo. Da se za trenutak ostavimo ovog aspekta razvoda i venčavanja. Zašto je to tako? Ovo je jedan društveni fenomen pre svega, složit ćete se. Mislim da se dosta govori o tome da su brakovi generalno neuspešni, da postoji veliki procenat razvedenih brakova i nekako se zauzeo stav u društvu da je veća verovatnoća da će se brak razvesti nego da će opstati. Postoje šale na venčanjima kada trenutno zaključuju prvi brak, čestitamo na prvom braku, čestitamo
čestitamo na prvih 7 godina, izdržao si, izdržala si, kao da je to neki teret i nešto, brak je nekako izmenio svoj oblik u društvenom smislu, da to nije nešto lepo i neka zajednica koja čuva porodicu i predstavlja tu osnovnu ćeliju celog društva, nego ima neku potpuno drugačiju negativnu konotaciju, tako da se mladi generalno sve češće odlučuju, čak i ako su u pitanju deca, da bez zajednice, čak i vanbračne zajednice, ostaju u drugom stanju, da se deca rađaju u nekim otvorenijim formama zajednice nego što je to brak. Moje mišljenje je da je to zbog tog opšteg stava društva i izmene braka i porodice u tom smislu i naše sagledavanje i neki narativ o porodici, narativ o braku koji nekako u poslednje vreme ima negativnu konotaciju. Ja sam veliki pobornik očuvanja porodice i meni je to jako važno i zato ja toliko potenciram na tome da mislim da treba raditi na jednoj afirmaciji i braka i porodice upravo zbog ovih mladih ljudi koje ste pomenuli od 19 do 30 ili već nekih godina, što jeste vreme za zaključenje po ovim pomerenim granicama. Ranije je to bilo kad neko napuni 30 godina, smatra se prezrelim i nekako cela porodica, tri generacije. Nećemo sad o tome, molim vas. Nisam se ni ja razumela. To su neka prošla vremena. To su neka vremena iza nas, da je bilo očekivano, da je to deo odrastanja, formiranja osobe, da se završi fakultet, nađe se posao, sklopi se brak i onda, znači, to su koraci. I onda život počinje. Da, to su koraci koji se podrazumevaju. Ja bih samo dodao na ovo, ja sam skoro vidio jednu statistiku, mladi ljudi u Srbiji jako dugo žive sa roditeljima i to je jedan od razloga zašto ne ulaze u brakove. Naprimjer, mi smo treći u Evropi po tome, iza Hrvatske i Crne Gore. Znači, nekih 64-65% mladih ljudi tim godinama i dalje živi kod roditelja. Naspram, recimo, Skandinavije, gde je taj procenat svega 6%. Tako vidite sada, znači, vršnjaci naši, odnosno mladih u Srbiji i vršnjaci u Skandinaviji se razlikuju u nekim godinama kada su oni već doneli dosta važne životne odluke i neka usmerenja. Naši mladi još uvek nekako teško im je da napuste, ima tu ekonomskih razloga, a sa druge strane... Svakako, ali vi sad navodite mene, tako reći, na sledeće pitanje, naveli ste ekonomske razloge, broj godina, onda život sa roditeljima. Koji su glavni razlozi za razvod? Pitam vas ovo zato što će posle toga uslediti anketa, jedna šta naši građani... Za razvod? Pa evo ovako, ako možemo da kažemo, žene su uglavnom žale da ih muškarci ne slušaju. Muškarci kažu da ih žene ne poštuju. Ali u suštini, svaka kriza u braku počinje nedostatkom kvalitetne komunikacije i zanemarivanjem. Znači, kada mi izgubimo bliskost. Tako da, naravno, zavisi od broja godina radnog staža u braku. Razlozi su drugačiji, ali to su neki razlozi. Naravno, pretrano mešanje roditelja je možda nešto zanimljivo, zato što je karakteristično za naše prostore. Sigurno, ovde, da. Onda, mi to zovemo standardna neka patologija, znači nasilje, razni oblici zavisnosti, nesposobnost rešavanja sukoba i ono što ja vidim u mojoj praksi, pogotovo kod mladih, to su nerealna očekivanja od samog braka i nerealna očekivanja od osobe sa kojom stupamo u brak. Šta kažete vi? Ja moram da se nadovežem na ovaj nedostatak komunikacije, jer upravo u mom poslu, da li će neko da se odluči za mirni razlaz putem predloga za sporazumni razvod braka ili one traumatični razvodi koje traju po tužbi godinama, ogromna je razlika u tome i ogromna je razlika u posljedicama takvih razvoda. Tu je ključna stvar. Ja kao medijator upravo na tome radim. Poboljšati komunikaciju. Ako nemaju dobru komunikaciju, oni se ni oko čega neće složiti. To je ona tačka u odnosu kada svako priča svoje, oni se zaista ne čuju. Ali ja sam prisustvovala o tome. Oni su u istoj prostoriji i apsolutno reči onog drugog ne dopiru dok taj neko drugi govori. U ovom se stvara odbrana. Da ja kažem svoje. I to je jedan kleš misli i reči u tom vazduhu dok svako ne prihvati u postupku medijacije, svako ima pravo da kaže i da bude saslušan i to ne mogu da koriste protiv onog drugog u postupku pred sudom i to je jako značajno. Sada ste rekli možda i najvažniju stvar, upravo to da jedni drugi ne slušaju, već da dok drugi govori spremaju svoju odbranu. Ali hajde da poslušamo šta kažu naši građani baš na tu temu, zbog čega najviše brakovi pucaju. Mladi ljudi nemaju više strpljenja. Naše bake i deke nekako, moja generacija nekako, znači 75, ali evo sad, kao moj sin. Mislim da se više neće ni ženiti ni udavati. Nažalost. Ne znam, ljudi
su jako malo tolerantni postali. Ja mislim da je mnogo više mi ženske smo nezadovoljne muškarcima, jer čekamo da je on toliko sposoban da može sve živo da uradi i u kući i van i sve. A ja opet nisam za to. Ja mislim da se ljudi ne slažu, da dosta utiče materijalna, da novac dosta utiče na razvod brakova. Ja mislim da je to glavni slučaj. Nedostatak tolerancije, ljubav i razumevanje. Ali broj jedan tolerancija. Evo, mnogo različitih odgovora i verujem da su svi nekako stigli iz ličnog iskustva da ispričaju svoje boljke. Šta kažete vi na sve ovo? Ali svi ovi razlozi su tačni i zastupljeni u praksi. Ovde je i ekonomski moment pomenut. Tolerancija možda se više puta provukla i to jeste ta netrpeljivost koja se stvori. Malo pre smo čuli očekivanje od muškaraca, očekivanje muškarca prema ženi nisu isti kao i očekivanje žene prema muškarcima. Ono što ženama treba jeste to, obrati pažnju na mene, i to je najčešće tako, i pohvali me, vidi kako se ja sve to lepo radim, a muškarcu treba potvrda, ti si domaćin kuće, malo pre smo pričali, ti si muškarac ove kuće, ti si vredan, ti si radan, ti nam obezbeđuješ, što je to. Zaboravi se neko krene vrlo često, a žene su tome, bar ja dosta radim i sa ženama, mnogo više, ima i muškarac, ali mnogo više radim sa ženama, u tom smislu da nekako su nezadovoljne i nesvesne kvaliteta one druge osobe. Toliko su okrenute ka sebi i svom nezadovoljstvu da ne vide i ne priznaju kvalitet druge osobe. E onda onom drugom to počne da smete i tu je. Svako potencira negativne strane onog drugog. To je taj, malo pre što smo pričali kako izgleda ta komunikacija, odnosno izostanak kvalitetne komunikacije. Dobar odnos i dobra komunikacija i tolerancija. Ja zaista iskreno mislim da je baza svakog dobrog braka. Mi možemo pričati o pozicijama startnim, kada je to ljubav, kada je to strast, kada su to ljubav u nekom drugom obliku i posvećenost, ali poštovanje. Pre svega. Poštovanje. Da. Ta ljubav se vremenom menja i na kraju, ako nema tog poštovanja, da je vama zaista bitno da li je onaj drugi banalnih stvari prehlađen, da li je gladan, da li mu nešto treba, zanemarenje onih dnevnih potreba, a onda prelazimo na one suštinske. Da. Treba da se hrane i emocije jednog i drugog. Svakako, a da kažemo da je dug put do onog, izvini, pogrešio sam. A ne treba da bude. Da, ali zaista, nažalost u praksi jeste. Ali suštinski, kad bi samo malo svako od nas poradio na tome da nam nije toliko teško da kažemo izvini, umoran sam, izvini, umorna sam, izvini, ljuta sam, boli me glava, šta god. To nije tako teško, a veoma je značajno. Da, isto je tako i u postupku medijacije. Izvini, pogrešio sam, ajde vidimo šta možemo da uradimo za našu decu. Ajde da vidimo kako da ne napravimo pakao od života. I sebi i deci. Upravo kad smo kod dece. Šta je vaše iskustvo? Da li se parovi odlučuju da sačuvaju brak, iako su svesni da stvari ne idu, samo zbog dece? I šta mislite, koliko je to generalno greška? Da li je dete srećnije ako raste u jednoj nezdravoj sredini gde se roditelji svađaju, ili će biti srećnije ako se roditelji raziđu pa mu podjednaku pažnju daju posle toga u jednom, ajde da kažemo, miru, da, pre svega? Da. Pa je lako da kažem, deca su najveća, mogu da budu najveća žrtva razvoda, iako su deca verovatno nešto najbolje i najplemenitije po meni što jedan brak proizvodi. Deca su zaista najveći blagoslov u tom smislu. E sad, svaki par je jedinstven i zavisi pristup, zavisi koliko dete ima godina. Na jedan način se pristupa detetu koji još uvek ne razume šta je razvod, zašto tata više neće biti tu, a drugačije nekom tinejdžeru ili nekoj odrasloj osobi. Često me ljudi pitaju da li je treba ostati u lošem braku zbog dece. Prvo bi trebali da definišemo šta je loš brak. Jer loš brak nije ako mi imamo jednu prva kriza, ne znači da je brak loš. Tako da prvo bi to trebalo uraditi, ali generalno ja sam stava da ne treba ostati u braku koji je loš radi dece. Evo zašto. Novija psihološka istraživanja u Americi pokazuju da ta deca koji žive u tom jednoj nefunkcionalnoj, disfunkcionalnoj porodici i da su ona, da kažem, jedino vezivno tkivo koje drže dve osobe zajedno, pokazuju neke u školi manja koncentracije, teško se socijalizuju sa drugom decom. Znači imaju određene poteškoće i u učenju, tako da i razne druge stvari. Tako da mislim da bi tu stvarno trebalo, ja uvek kažem mojim klijentima, učinite sve što je do vas
da sačuvate brak, ali naravno jasno mi je da, da ovaj, neke stvari ipak su nepovratno narušene. E sad kažite mi, da li postoji zdrav razvod? Ja verujem da postoji, čak znam parove, pitam vas ovo više da bi naši gledaoci čuli, znam parove koji mnogo bolje funkcionišu zajedno sa decom posle razvoda nego što je to bio slučaj u zajednici. Postoji i oni su onako svetli primjer kako to može, kada ta ljubav se izmeni, nestane, kada prosto shvate da oni kao partneri ne mogu dalje da nastave. I to je u redu, znači potpuno je u redu, ali oni su zauvek roditelji. I u tim svojim ulogama ostaju povezani i nakon tog pačeta papira na koje piše presuda, razvodi se brak. A koliko je često da postanu prijatelji posle toga? Ostaju. Ja sam imala situacije gde ljudi odlaze čak i na more zajedno, upravo stavljajući sebe u funkciju te dece, sa novim partnerima, spajajući i decu tih drugih partnera da idu zajedno, da im pokažu. I to je sjajna pokazna vežba i za decu, da deca znaju da to može i da to je tako u redu kad ljudi dobro komuniciraju. Ono što je jako često, jeste kada prolaze dobro ti razvodi, kada ide putem sporazuma i kada se deca ne koriste kao oružje u postupku razvoda braka, ne koriste se najčešće tamo gde su ljudi već jednom razvedeni. Oni su već prošli to i obično prvi put loše su prošli kroz taj razvod. E onda su naučili na svom primjeru da može drugačije i da zapravo to parče papira njih ne obavezuje ni na koji način ako uspeju nakon toga da iskomuniciraju onako kako je neophodno za decu i da deci bude dobro. Jer znate, oni najbolje znaju kako funkcioniše njihova porodica. Sudija ih vidi par puta, centar za socijalni rad ih vidi par puta i mi sad treba da donesemo odluku koja se suštinski tiče te porodice i tih članova. Nije dobro rešenje. Evo da se malo nasmejemo, iz režije dobacuju i smeškaju se. Da li to znači da je drugi brak uvek bolji od prvog? Ne mora to znači, ali ovo, ako je čovjek mudar, može da bude. Neko uči na sobstvenim greškama. Što je a može i na svojim, mislim. Da, još bolje, još pametnije je to. Naravno, ali ja bih samo dodao na ovo, koliko je meni poznato, ja ipak ne radim taj deo sa bračnim parovima, ali mislim da je većina razvoda u Srbiji ne spada u ove, što mi kažemo, civilizovane, već ovako često su oni ružni, dugi i često su deca predmet manipulacije i nanošenja povrede, ispravljanja nekih starih računa, što je naravno jako, jako pogrešno. I kako vi pokušavate, kad neko dođe na savjetovanje, a vidite da je fakat, mislim, mora da postoji želja, naravno, da taj bračni par ostane zajedno, ukoliko, pretpostavljam, dođu kod vas, ali kako pristupate kada vidite da je situacija uzavrela? Pa zavisi, kao što sam rekao, svaki par je jedinstven i različiti su razlozi zašto dođe. Različite pristup ako je zanemarivanje u braku, različite pristup ako je prevara u braku ili nedostatak komunikacije, znači različite stvari. Ali u suštini treba saslušati ljude. Samim tim što oni dođu, pokazuju jednu želju da ostanu zajedno. Često oni kažu otvoreno, što je jako bitan deo ovog procesa terapijskog, da ljudi budu iskreni, to ja stalno govorim svojim klijentima, da sam im dosadan više, ali da budu iskreni sami prema sebi, što je najteže, da budu iskreni jedan prema drugom i da budu iskreni sa mnom, jer sve informacije koje ja dobijam o njihovom braku, sliku koju treba da stojim, dobijam od njih. Tako da to su vrlo važne stvari. Samim tim što dođu, pokazuju želju da rade na braku, mada ponekad kažu iskreno, mi nismo sigurni, ali hoćemo da pokušamo. Što je u suštini opet dobra startna pozicija. Ponekad imam parove koji dođu i kažu, mi smo odlučili da završimo naš brak, imamo dvoje dece i treba nam psihološka podrška da završimo ovo kako treba. I pripremamo sve što sledi. Da, kako da razgovaramo sa decom, kako ovo, kako. To je u manjem broju, ali većina potraži pomoć. Pogotovo mlađi bračni parovi, ja volim da kažem njima, više potrebna edukacija nego savjetovanje. Edukacija o nekim osnovnim ovim stvarima, baš zbog te iskrivljene slike i nerealnih očekivanja koje imaju od braka i jedan od drugoga. Tako da slikovito, ja kažem, nekim parovima je potrebno samo izbaciti kamenčiće iz cipela i oni nastavljaju dalje. A nekima je zaista potreban jedan duži rad. Kada je recimo prevara u pitanju, najteže je obnoviti poverenje koje u stvari predstavlja srž jednog zdravog braka. I što je vaše iskustvo između parova? Da li poverenje može da se obnovi posle jednog takvog čina kao što je prevara? Voleo bih i vaše ljudsko mišljenje posle. Evo ovako, prvo moramo da vidimo koliko je ta prevara trajala i kako je otkrivena. Ako je ona trajala godinama, pa onda pronađeni su neki dokazi, pa je silom sve to otkriveno,
i pod uslovom da ta veza prekinuta, onda su to neke stvari koje poboljšavaju proces. Najlakše je kada, to je jako interesantno, parovi koji dožive tako nešto u svom braku, uvek mi izgovaraju, čak u Americi kad sam imao prilike da razgovara s nekim parovima, ta jedna rečenica kad parovi kažu mi smo mislili da se to nama nikad neće desiti. To često kažu. A ako je prevara otkrivena, odnosno neko je priznao, i ako ona kratko trajala, i to je zaista jedan vrlo težak proces. Ja se divim ljudima i moram da kada pohvalim muškarce u Srbiji, koje za mene lično je to jedno iznenađenje, prijatno, koliko su muškarci u Srbiji spremni da pređu preko prevare, to je meni zaista u mom poslu ovako jedno veliko iznenađenje. Da, svaka čast. Čovjek ne zna dok ne dođe u tu situaciju. Tako je, tako je. Upravo to. Ja često čujem od ljudi, na primjer, stvari preko kojih nikad ne bi prešli, kažu ljudi. Onda kažu, ja nikad ne bi prešao preko prevare. Kad se prevara desi, ti koji kažu da nikad obično pređu preko prevare. To je jedan proces, zahteva zaista jedan rad i naravno da ta se veza završi, da osoba koja je pogrešila iskaže da je to žao i da zaista želi da radi na odnosu. Osoba koja je prevarena osjeća jedan skup emocija koje u početku uopšte nisu prijatne. Želja za osvetom, na primjer, malo se o tome priča, ali to je prvo gnev, gađenje, razočaranost, osjećaj izdaje. Verovao sam ti, verovala sam ti i sada više to poverenje je uništeno. Može da se povrati, ali je dug proces u cele te priče. Šta je vaše mišljenje? I da li su to najgori razvodi kada je u pitanju izigrano poverenje? I da li sud uopšte zanima ko je kriv za razvod braka? Ja sam suštinski parovima stanica nakon savjetovanja. Znači, to je ta dinamika. Onda smo dobro krenuli reći. Jes, apsolutno. S tim što kada dođe samo jedan klijent i kada ja vidim da je to ovo pitanje, da li bračna kriza ili razvod, ja uvek uputim na savjet. Da idu, da pokušaju, jer to je ono, da negde budete mirni sami sa sobom, sve smo učinili, možda je to stvarno kraj, ali da budu namireni njihove ideje kasnije, neka pitanja koje im se kasnije mogu postaviti, da li smo sve uradili da sačuvamo brak. I to je u redu, ako su sve pokušali, videli ne idu, onda dolaze kod mene da ih pripremim za ovaj drugi deo. Izuzetno veliki broj klijenata pominje neverstvo kao razlog, prevaru, kao razlog zbog kojeg su tu gde jesu. Često se to dešava i da je obostrano. Nekad je postojalo priznanje, a nekad su otkriveni. Malo pre pomenuto kako se to saznalo. Da li je priznato ili uhvaćeno ili je neko rekao, na koji način je došlo do tog saznanja. Ali to su nekako najteži emotivni slučajevi i izazivaju upravo te sve reakcije. I sve reakcije su burne i prolaze kroz jedan turbulentan promenu ponašanja i sled svih tih osjećanja, od tuge, depresije, razočarenja, ljutnje, agresije, svega to ima. Upropastiću te pretnje, ovako, onako, šta, nećeš vidjeti to kad krene preko dece, vidjet ćeš kako će to da izgleda i sve ostalo. I svi doslovci imaju potrebu da to kažu sudi. To je apsolutno jedna od stvari koje naš zakon ne prepoznaje krivicu za razvod braka i ona se ne utvrđuje. Dovoljno je da samo prilikom sklapanja braka oboje želimo da stupimo u taj brak, dovoljno da jedan više ne želi i da zbog trajno poremećenih odnosa dovoljno je samo izjava volje jednog od njih da više ne žele. Sud neće ulaziti u pitanje koji je razlog i zašto ste tu gde jeste i došli u tu tačku, niti će pitati. Oni imaju zakonsku, postoji ta obaveza, odnosno da se ponudi mirno rešenje spora i poziv na medijaciju. Suštinski oni koji su spremni, oni će se i dogovoriti, oni koji nisu, neće. Malo pre sam se poistovetila sa rečenicom, ako dođu zajedno, to je već jedan korak, pokazatelj da postoji prostor za dogovor i za mirno rešenje. Da ne mora sve biti turbulentno, ali neverstvo jeste jedno od najzastupljenijih tema kada je u pitanju, i ne bih mogla da kažem da to samo sa strane muškaraca ili žena, mislim da je podjednako, u krajnjem slučaju ti muškarci sa nekim varaju te žene, tako da barabar mora biti procenat slični. Samo dodao na to kratko. Kada govorim o tome, jako mi je važno da to kažem, prevare u braku neki brak ubiju, neki prežive, neki brakovi ožive posle prevare. I posle određenog vremena, ako rade na celoj toj priči, a težak je put, kažem,
oni imaju bolji odnos, bliski, jači nego pre. Nego što je bio. Da, to je zanimljivo. Preta. Da, potpuno je... Da, ali imaju jako velike borbe. Oni su u nekom sukobu volje, žele da oproste i emocija koje su još uvek tako turbulentne sa svim tim što ste lepo to nabrojali. Tako da je potrebno uskladiti, ili narodski rečeno, uskladiti srce i um i nastaviti dalje. Ali... Često parovi uđu u taj jedan mirniji period, a onda postoje neki okidači koji ih podsjećaju na neke stvari, pa onda imamo te promjene raspoloženja posle nekoliko meseci, čak i posle godinu i više dana. Tako da ipak je to jedan dugačak proces, ali moguće je to prevazići. Oproštenje je ključni korak, jer nema isceljenja odnosa bez oproštenja, bez obzira koja je povreda u pitanju, ne samo kao prevara i neverstvo u braku, već i u nekoj svakodnevnom komunikaciji i zajedničkom životu. Jasno. Evo, ja sve vreme čekam da li će nam ostati vremena za kraj da vas pitam. Rekli ste na početku izlaganja da ste veliki pobornik porodice. Pa kada je taj kult porodice, nekako ajde da sa tim i završimo, kada je taj kult porodice na našim prostorima prisutan, šta mislite, zašto se mladi sve manje odlučuju, ne samo da se odlučuju, nego im je sve manje bitna porodica kao porodica, a karijera nekako ili neke druge stvari su na prvom mjestu? Dosta do toga, vraćamo se opet na onaj ekonomski, finansijski moment i to želju kod mladih, svi želimo biti karijeristi, svi želimo da budemo finansijski nezavisni. No, protiv, ja bih bio domaćica bez problema. Evo, ako me pitate, nikakav problem je. Evo živog primjera. Da budu finansijski nezavisni upravo zbog ovoga. Mladi jako dugo ostaju u primarnoj porodici. Zavisni u svakom slučaju. Zavisni i od prisustva roditelja, zavisni od pomoći, zavisni od finansija. I njima treba ta sloboda. Ono u čemu oni vide tu slobodu nije drugi partner sa kojim će se spojiti i praviti nešto od temelja, od nule, što su bi radili naši roditelji i to je bilo, mi gradimo zajedno. I onda je jako teško kad se krene od nula i gradi se, tako lako da se digne ruke od nečega. To je bilo onda, sve ono kako se po redu radilo, da se odjednom kaže, evo, ja nema više živaca za ovo ili za tebe i odoh ja dalje. Gde dalje? Kuda dalje? I kako to? Onda je to pitanje te imovine i deobe. E, to je sad da, drugi par opora. Trebala bi nam jedna cela emisija da obradimo. Delimičan odgovor na vaše pitanje je, ja volim da postavim pitanje ljudima u poslednje vreme, kako se povezujete sa drugima? Zato što ja znam dosta mladih ljudi koji želi da stupi u brak, ali mi kažu ne možemo da nađemo odgovarajućeg partnera. Ili recimo, devojke mi kažu nema više pravih muškaraca, što onako i na moj ponos onda malo onda isto to čujem od momaka, kažu nema više pravih devojaka. Tako da mislim da je tu nastao, možda tehnologija kriva, tome ne znam, tu je kao da je nastao neki rascep između mladih ljudi vezano za sve to. S druge strane, moramo i matematički malo da kažemo, mi smo najstarija nacija u Evropi. Tako da nama se smanjuje fond mladih ljudi koji treba da stupi u brak. Tako je. S druge strane, mi imamo veliki broj mladih ljudi koji odlaze iz Srbije. Oni se venčavaju, ali nisu više deo naše statistike, nažalost, nego statistike nekih drugih zemalja. Tako da lično ja očekujem da će u budućnosti ovi brojevi padati, što se tiče sklopljenih brakova, možda iz nekih bioloških razloga, a s druge strane imamo tu, mi živimo u kulturi koja promoviše narcisoidno ponašanje, sebičnost, to su ipak neke vrednosti, da kažemo, koje ne mogu da se usklade sa vrednostima koje brak promoviše. S druge strane, što se tiče kako ostvariti dobar brak, potrebno je karakterno vernost, iskrenost, iskrena ljubav, požrtvovanost. Nažalost, to nisu neke osobine koje mi promovišemo u našem društvu. Tako da ja već godinama govorim da bojim se da za neke mlade ljude u budućnosti brak će biti previsoka stepenica. Možda će imati neki odnos, nešto što se zove brak, ali promašit će suštinu onoga što je evoluirati, da tako kažemo. Znači, možemo da stavimo tačku sa tim da brak kao institucija jeste u krizi. Mnogo vam hvala što ste bili gosti Blic dana.